Poštovani gledaoci, vreme je za informativni program. Za početak da čujemo kratak pregled najvažnijih vesti. Obeležen je Dan bezbednosti u saobraćaju u Petrovcu na Mlavi. Uređeno 10 km atarskih i lokalnih puteva u mesnoj zajednici Rabrovo. Završena je izgradnja novog putnog pravca u Busuru, opština Petrovac, u dužini od preko 530 metara. Kompanija Bambi je najbolji korporativni brend za hranu u kategoriji robe svakodnevne potrošnje. Požarevac je ove godine domaćin biciklistima u toku 58. međunarodne biciklističke trke kroz Srbiju. U Petrovcu na Mlavi obeležen je Dan bezbednosti u saobraćaju. Pored najviših funkcionera opštine Petrovac na Mlavi u ulici Bate Bulića, gde je program održan, prisutni su bili i Agencije za bezbednost saobraćaja Republike Srbije, kao i predstavnici MUP-a. Posebna pažnja bila je usmerena na bezbednost dece u saobraćaju, kao i još neke kategorija građana. Agencija za bezbednost saobraćaja je danas sa predstavnicima, odnosno direktorom Arrive Ritas, potpisala protokol o saradnji, što znači da ćemo mi od danas i u buduće zajedno raditi na povećanju bezbednosti u saobraćaju. Zajedno smo partneri i prirodni partneri jedni drugima kada je u pitanju povećanja bezbednosti u saobraćaju. Kao početak svih naših aktivnosti upravo je izabrano Braničevo, gde je i sama Riva dominantna kao prevoznik, gde smo se mi svesredno priključili, i ono što imamo kao ideju da danas obiđemo što veći broj građana u Braničevu, da sa njima na licu mesta komuniciramo i da pritom svakoj kategoriji učesnika u saobraćaju podelimo prigodne poklone. Ja uvek ponavljam jedan podatak, a to je da na putevima širom sveta gotovo 1,5 miliona ljudi godišnje pogine u saobraćajnim nezgodama i da u saobraćajnim nezgodama se strada mnogo više, u mnogo većoj meri nego bilo koja bolest što odnese života. Na svaka 2 minuta 3 ljudi pogine. Tako da je to, kada pogledate širu sliku, shvatite da je zapravo povećanje bezbednosti u saobraćaju jedan globalni izazov. Evo, danas smo sada, kao jedna od treća tačka na našem putovanju, danas jeste Petrovac na Mlavi. Ovde smo razgovarali sa traktoristima, podelili smo dečije autosedišta roditeljima jer želimo da im i deca budu bezbedna u saobraćaju, i sa mladima koji voze motocikle. Dvotočkaši svakako spadaju jednu od ranjivih kategorija učesnika u saobraćaju, i važno nam je da u današnjem danu zapravo sve te ljude napravimo promoterima naših događaja, kako bi onda oni dalje razgovarali sa svojim prijateljima, svojim meštanima, i naravno nadam se da ćemo u budući imati bolju saradnju sa Lokalnim savjetom za bezbednost grada Petrovca, da se i oni angažuju, da i oni smanje stradanja i smrtna stradanja u svojoj opštini. Što se tiče Braničevskog okruga, mi smo već ranije kao Agencija za bezbednost saobraćaja imali veliki broj aktivnosti. Ne zaboravite, u Požarevcu već svake godine naš Pažljivko, to je takozvana čuvena dečija predstava koju je više od 30.000 dece pogledalo prošle i ove godine. A inače, svako dete u Srbiji za polazak, kao prvi dan škole, obeleži time što dobije od Agencije za bezbednost saobraćaja besplatnu knjigu Pažljivkova pravila u saobraćaju. Imaćemo u Braničevu još jednu od aktivnosti negde u avgustu mesecu, jer takođe jedan od naših partnera je svakako i Ministarstvo unutrašnjih poslova, i već drugu godinu za redom apsolutno svaku aktivnost koju radimo, radimo u saradnji sa MUP-om, ali se trudimo da se u isto vreme obraćamo istoj kategoriji učesnika u saobraćaju. Tako da ovo je tek početak. Već smo se dogovorili malo pre u Malom Crniću, gde smo takođe bili, da ćemo ih posjetiti kada im bude bio dan škole, jer smo, za razliku, evo da kažemo, od Petrovca, tamo malo pre imali i decu sa kojima je Pažljivko malo komunicirao. I smatram da je važno, jer u ovoj direktnoj komunikaciji zapravo ljudi i shvate da zapravo su oni ti od kojih zavisi njihova bezbednost u saobraćaju, i da njihovim nebezbednim ponašanjem mogu da ugroze i svoje najmilije. Riva kao globalni evropski lider prevozu putnika, članica grupe Deutsche Bahn, koja je svetski lider u prevozu putnika, promoviše u svojim aktivnostima bezbednost svih učesnika u saobraćaju, ne samo putnika u našim autobusima i vozovima. Nama je cilj da promovišemo bezbednost i pasivnih učesnika u saobraćaju, ne zaboravimo, svi građani su učesnici, i ove male bebe koje su danas dobile i njihovi roditelji na poklon sedišta za automobile, i oni su učesnici u saobraćaju, da podignemo svest građana koliko je bitno ponašati se bezbedno u saobraćaju. Danas pravimo promotivnu turu po Braničevskom regionu, gde imamo autobuske stanice u Požarevcu, Svilajncu, Kučevu, Petrovcu i Žagubici. I nadam se da ćemo proširiti ovu akciju na teritoriji cele Srbije,
i želim da kažem da nam je čast što nas je Agencija za bezbednost saobraćaja Republike Srbije odabrala kao svog partnera i promotera ovim njihovim aktivnostima. Opština Petrovac na Mlavi podržava svaku akciju koja ima za cilj bezbednost saobraćaja. Podsjetit ću vas da je jedna od prvih akcija koju smo mi uradili, a u cilju bezbednosti saobraćaja, upravo biciklističko-pešačka staza u Kamenovu, Kamenovo-Petrovac, na toj deonici od kilometara 700 je najveći broj saobraćajki bio sa smrtnim ishodom. Znači, opština Petrovac na Mlavi čini sve u skladu sa svojim mogućnostima da podrži svaku akciju i prepoznaje svaku akciju kada je u pitanju bezbednost učesnika u saobraćaju. Još jednom bih se zahvalio gostima i da kažem da su za svaku akciju tog tipa mogu da imaju pouzdanog partnera u opštini Petrovac na Mlavi. U mesnoj zajednici Rabrovu u toku je redovna revitalizacija atarskih i lokalnih putnih pravaca. Uređeno je 10 km ovih puteva, od kojih su najznačajniji oni koji vode do lokalnog groblja, kao i prema naselju Dušmanić, koje se nalazi na teritoriji susedne opštine Golubac. Izvedene radove obišli su predsjednik Skupštine opštine Kučevo Vladimir Stojanović i odbornik Ljubiša Ljubomirović, zajedno sa predsjednikom Saveta mesne zajednice Rabrovo Bojanom Tadićem. Juče je završena izgradnja novog putnog pravca u Busuru, opština Petrovac, u dužini od preko 530 metara. Za te potrebe lokalna samouprava izdvojila je 2,5 miliona dinara, dok su ostatak sredstava obezbedili meštani sela Busur. Već više od 50 godina generacije potrošača iskazuju zadovoljstvo Bambijevom bogatom ponudom slatkih i slanih proizvoda. Bambi je ponosni vlasnik brojnih domaćih međunarodnih nagrada za kvalitet. Tim priznanjima sada se dodaje ova nagrada uročena u okviru akcije Najbolje Srbije 2017, koju su po sloganom Kako se na našem kaže bravo realizovali Privredna komora Srbije i Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija. Požarevac je i ove godine domaćin biciklistima u toku 58. međunarodne biciklističke trke kroz Srbiju. Oko 150 biciklista iz 24 zemlje sveta vozeće tri etape i preći gotovo 500 km. Na trci će nastupiti čak 13 nacionalnih šampiona. Zvanično predstavljanje ekipa bilo je u četvrtak u Mionici, gde će se danas 8. juna voziti prva kružna etapa duga 159 km. Druga etapa voziće se u subotu od Mionice do Požarevca, koji će šesti put zaredom biti domaćin ove deonice na našoj najpoznatijoj trci, a bit će duga 157 km. Poslednjeg dana biciklisti će preći 113 km od Viminacijuma do Avale, gde će biti i cilj ovogodišnjeg nadmetanja. U Požarevcu će biti obustavljen saobraćaj u subotu 9. juna od 17 do 17.30 u ulicama Đure Đakovića, Čede Vasovića, Tabačka čaršija, Lenjinova, Takovska, Nemanjina i Moravska. Da vidimo kako nas vreme očekuje za vikend. U subotu pretežno oblačno i malo svežije. Vetar slab i umeren, jugoistočni. Minimalna temperatura od 23, maksimalna dnevna do 29. Toliko u vremenskoj prognozi za subotu. Sledi još jedan kratak pregled najvažnijih vesti. Obeležen je Dan bezbednosti u saobraćaju u Petrovcu na Mlavi. Uređeno 10 km atarskih i lokalnih puteva u mesnoj zajednici Rabrovo. Završena je izgradnja novog putnog pravca u Busuru, opština Petrovac, u dužini od preko 530 metara. Kompanija Bambi je najbolji korporativni brend za hranu u kategoriji robe svakodnevne potrošnje. Požarevac je ove godine domaćin biciklistima u toku 58. međunarodne biciklističke trke kroz Srbiju. Bilo je ovo sve za danas. Ostanite uz program Radio Televizije Braničevo. Prijatan vikend!